Veliki pozdrav, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Ko sam ja. Moj današnji gost je Dejan Kukrić, voditelj emisije Puls Srbije na Kurir televiziji. I Dejan, ja sam zaista imala problema dok sam se pripremala za ovu emisiju, prosto nisam znala šta da izvem jer ti imaš toliko iskustva, ali hajde negde da počnemo od ovog pitanja. Može se reći da si ti od malena znao da ćeš se baviti poslom koji je u vezi sa novinarstvom, ali koji je bio negde prelman moment u kom si sebi rekao to je to, ovo je moj životni poziv? Da. Pre svega hvala ti i biti u vašem društvu je zanimljivo i drago mi je da sam deo tvoje emisije. Hvala. Pa iskreno da oduvek je to, mediji su me zanimali još kod sam bio klinac i znao sam naprosto da će to biti moj životni poziv. Jeste, ne samo životni poziv i profesionalni poziv, ja od kad znam za sebe sam u medijima, od vremena kad sam bio u osnovnoj školi u nekom dramskom programu Radio Sarajeva, su nastali moji prvi koraci u medijima, ali dobro, to su bile neke dečije stvari vezane za školu, ali ono kad sam sigurno znao da ću nastaviti, odnosno početi nastaviti put u medijima, je zapravo taj moj period, prvi moj period u Beogradu 90-ih godina, početkom 90-ih. Nažalost, to su bile teške godine za sve nas, posebno i za moju porodicu, smo bili razdvojeni zbog rata, mama i ja smo došli u Sarajevo i zapravo Beograd me prigrlio, ja njega, i tad smo se zavoleli, ali to su bile zapravo i neke moje prve godine u medijima. Počeo sam da radim na trećem kanalu RTS-a. I žao mi je što eto danas nismo mogli da odem u Sava centar da i ja da se podsjetim nakon toliko godina, jer je tamo bio studio i sve naše prostorije gde smo radili. Kasnije je povratak u Banja Luku i nastavak mojeg školovanja i upisao sam akademiju dramskih umetnosti i kasnije onda i završio televizijsku režiju, ali uporedo radio uvek, nisam nikad napuštao medije. Prvo radio, ispekao sam zanat na radiju, kasnije opet na televiziji, tako da, da, to sad već ne izgledam baš toliko staro, ali u ovom radnom stažu su to već onako više decenijske cifre. Ali televizija definitivno jeste tvoj teren. Da, pa zapravo da, nakon radija je bilo logično da odem na televiziju, ako ja nisam hteo, uvijek sam voleo radio i dan danas mislim da ima nešto magično i čarobno u toj kutiji i da ljudi na radiju moraju da imaju više kreativnosti da bi doprali do svoje publike. Mi na televiziji možemo i da se koristimo i zelenim ključem i novim tehnologijama i da snimimo prilog i da stanemo sada na snimanju, a ljudi na radiju imaju samo svoj glas. Tako da njima je teže, ali s druge strane, tamo kad ispeknete zanat, to je onda za celi život. Da, i onda je nastavilo se taj moj put na televiziji, na Radio Televiziji Republike Srpske, javni servis u Republici Srpskoj, i onda od praktično 2004. moj ponovni povratak u moj rodni grad u Sarajevo, kada sam zapravo i krenuo sa tom mojom, da tako kažem, i krucijalnom, najvećom karijerom do sada, to je na javnom servisu Bosni i Hercegovine, BHRT-u, gde sam bio jedan od četiri glavna urednika i praktično u timu koji je pokrenuo ponovo rekonstruisani javni servis, da vas sad ne davim, to je dosta komplikovano, ali u svakom slučaju napravili smo nešto ponovo iznova i napravili jednu televiziju koja i dalje je, čini mi se, onako dosta u tim tamo komplikovanim situacijama i političkim i društvenim nekako na balansu najboljeg što može biti. I drago mi je da sam bio deo tog tima, skoro 15 godina, i da sam, eto, ponovo živeo neko vreme u svom rodnom gradu, kojeg, eto, koliko god sam ga i napustio, ponovo sam se vratio, ali opet sam se vratio u Beograd, što je lepo. I ovde si faktički, da kažemo, na svom terenu. Da, zapravo sam došao u Beograd da bi se ne bi bavio medijima. Koja je bila želja? To je vrlo, vrlo zanimljivo, jer kao u nekom trenutku života želite da kao odete iz svoje karijere i meni je u nekom trenutku to bilo na pameti i zaista sam imao super priliku i sam radio u jednoj od najvećih
agencija koja se bave javnim govorništvom, odnosno PR-om, i to je zaista bilo sjajno vreme, a onda su me iz AMG-a zvali, iz Adria Media Grupe, rekao, moraš tu doći, i onda sam evo s vama. Dakle, kad si počeo da radiš za Kurir televiziju? Pa evo, sad je već godinu dana. Sad je već godinu dana. Znači, tu si isto od starta. Pa da, da, nekako je predodređeno da pokrećem televizije, tako da i ovo krenulo, naravno, ne, nisam sam, ovde su drage kolege i to je zapravo sjajno, upoznao sam neke sjajne ljude ovde koji su sad postali prijatelji i ono što je zanimljivo jeste kad iz velikog kako sistema, kao što je javni servis, ipak dođete u jednu televiziju koja je nova i koncipirana na tim novim tehnologijama i na stvarima koje mi možda do sad se i nismo susretali, ili smo se morali oslanjati na neke i staru tehnologiju i na neke možda one, da tako kažem, ground level stvari kada je reč o televizijskoj produkciji. Koja osobina čovek mora da posjeduje ako planira da se bavi ovim poslom i bez koje tvoje osobine ti misliš da danas ne bi bio tu gde jesi? Pa dobro, da sad zanemarimo, da kažemo neki talenat ili predodređenost da se bavite nečim i da to volite pre svega i da to želite. Mislim da ljudi koji se bave poslom kojeg vole, da su oni srećni i ispunjeni, pa onda svako jutro idete na posao koji volite i to vam ne otežava dan. Televizija jeste okrutan posao, ali nekako čini mi se da je jedini kojeg ja mogu da zamislim u svom kontekstu. A šta treba čovjek imati? Pa da, evo, rekao sam talenat, mislim upornost i želju za znanjem i želju da pokupite zapravo od kolega i pogotovo vaših mentora, jeli, nešto najbolje od tog posla. Zanat ćete ispeći kad uđete u redakciju. Te neke stvari ne mogu da se nauče, nego mogu tek kad dođete. Tako da, zapravo, to je vrednost, jeli, da budete spremni na timski rad, ne možete sami ništa u televiziji. To je nešto što individualni rad vrlo teško ovde uspeva. Tako da, to su neke stvari koje, da budete svoji, jeli, pogotovo ako želite da budete ispred kamera, ugomili danas ljudi koji se bave ovim poslom, budite svoj. Koji je tebi bio najveći izazov u karijeri? Sigurna sam da ih je bilo dosta. Pa, dosta je bilo izazova, zato što sam uvek dolazio u... Nisam puno firmi promenio, nisam puno redakcija promenio, ali gde god sam došao, zapravo to je bio neki početak. I onda je sama ta energija jednog početka veliki izazov. Kako ćete da sve to stavite u sistemu emitovanje. Ja sam, naravno, se bavio televizijom svih ovih godina, ne samo ispred kamera. Danas me predstavljate tako, zato što me ljudi na televiziji Kurir znaju kao lice jedne emisije, ali najviše sam se bavio uredničkim radom i produkcijom i s obzirom da sam televizijski reditelj, možda je to zapravo najveći izazov. Najveći izazov mi je kada sednem u reportažna kola i kada imate ogroman događaj ispred sebe koji trebate da prenesete na svom kanalu, jeli, vašoj publici, vašim gledalcima. I to je nešto što sam radio ne toliko puno, ali radio sam velike stvari. Ogromne koncerte, dakle, velike produkcije koje su zahtevale zaista ogroman timski rad. To je taj adrenalin koji ne možete zapravo kupiti ni za šta drugo. Što se tiče vođenja emisije, to meni više nije veliki izazov. Iz razloga, ne mislim da ne volim, ali nije mi izazov u smislu da sad svaki dan strepim od toga. To je neka moja dnevna rutina i to je godinama tako. Ja sam na BHRT-u napravio jednu emisiju koja i dan danas ide, ona ide nekih od 2007. pa se računajte koliko je to sezona, to je možda jedan od najdugovečnijih format u zabavnom programu na toj televiziji sigurno, ali u kontekstu regiona mogu sigurno da potpišem među dve, tri koje su, i ona je postala i regionalno poznata i drago mi je da je emisija koju sam, taj format koji sam osmislio i postavio tamo i na kraju krajeva dao mu ime, da on i danas
praktično egzistira onakav kakav jeste. Moja partnerka koju smo radili smo zajedno i stvarno smo bili nas dvoje neka prepoznatljiva lica tamo, ona je nastavila da se bavi tom emisijom i drago mi je da je i dalje ide. Mm-hmm. Tako da je eto to bio izazov, na kraju krajeva i pokrenuti nešto novo, tada nisam znao uopšte da će to toliko da bude uspešno, a zapravo pokazalo se da jeste. Velikih je događaja bilo, veliki izazov bio, sjajan deo moje karijere je ta pesma Eurovizije, ja sam godinama bio i komentator i šef mm-hmm. projekta, delegacije i bavio sam se tim poslom, to je, kako bih rekao, ono kao guilty pleasure u mom poslu, koliko god ljudi uvek imaju kritike prema, ono kao, jao, gledaš Eurosong, mm-hmm. meni je to iz profesionalnog smisla bio ogroman izazov, mi smo tamo išli na tu veliku pozornicu, ja sam uvijek išao tamo da pobedimo. Mm-hmm. Naravno, bilo je teško, s obzirom da kao dolazite iz Bosne i Hercegovine, da se nadate nekim velikim, uspjesima, ili naprosto nema para, nema svih onih stvari koje velike zemlje imaju i onda to lako sklope se kockice. A onda smo mi morali da iz tih, zapravo da crpimo našu kreativnu energiju i da zapravo ta kreativna energija nadomešćuje materijalni nedostatak. I onda smo uspevali u tome, imali smo sjajne uspehe, sjećate se i Lake. Mm-hmm. ovde u Beogradu, i Dino Merlin u Düsseldorfu, i Regina, sjajan uspeh u Moskvi, Marija Šestić koja je pevala sjajnu pesmu koju i dan danas klinci pevaju po ovim reality showovima. Mm-hmm. Dakle, stvorili smo neke sjajne priče i što se tiče mog nekog profesionalnog posla, jednu veliku satisfakciju u kontekstu i mog, tako kažem, evropskog bavljenja medijima. I to sam voleo da radim. To je nešto što je bilo vrlo, vrlo zanimljivo. Kad god idem i dođem na granicu, čovjek iz, kao policija koja gleda pasoš, kao, kad ćemo na Euroviziju? Znači, još uvijek me prepoznaju zbog Eurovizije. To je bilo vrlo čudno. Ja sam se godinama, kažem ti, pojavljivao u toj emisiji koja je bila vrlo, vrlo popularna. Onda sednem u taksi i čovjek mi kaže, pa kao, ja vas znam od nekud. Mm-hmm. Pa ja sad se malo pretvaram, kažem, pa dobro, mislim, odakle bi me mogli znati i tako dalje. I mi kaže, pa prepoznajem vaš glas. Mm-hmm. Dakle, ne lik, jeli, ali glas upravo zbog toga što je zapravo to bilo užasno popularno. Ti prenosi Eurovizije su gledali svi. Onda sam im ja zapravo bio, mm-hmm. Da tako kažem, neki ono, transmisija onoga što se dešava u dvorani. Mm-hmm. I naravno uz te moje komentare koji su kad bili i smešni i na kraju krajeva i možda malo lucidni, pa se to njima sviđalo. Mm-hmm. Uglavnom, eto, to je bio sjajan izazov. Sjajan izazov je bio i veliki koncert Bečke filharmonije koji smo radili. To je možda najveći projekat u mojoj karijeri, jer smo napravili međunarodnu koprodukciju, pa su tu bile kolege iz Nemačke, iz Francuske, tako da, mislim, raditi s najvećim orkestrom i najpoznatijim orkestrom na svetu je velika stvar i velika privilegija, morate da uđete u njihov, da tako kažem, i njihove i standarde i njihov sistem, nema tu puno ove naše balkanske snalažljivosti, iako je ta snalažljivost zapravo u nekim stvarima i pomogla. Evo, ovdje vidimo sliku sa Goranom Bregovićem. E pa to je iz emisije. To je specijal, novogodišnji specijal. Kroz tu emisiju su prošli svi, mogu reći, svi koji nešto znače u javnom životu bivše Jugoslavije. Stvarno, i nadam se da i dalje dolaze. Goran Bregović nam je bio u novogodišnjem specijalu. Mi smo ga imali u novogodišnjoj emisiji koju smo spremali. Zdravko Čolić, koji je bio, znate, u kojoj emisiji Zdravko Čolić dolazi u studiju. Kod nas je bio tri puta, tako da, ali ne iz sentimenta zato što smo mi to radili u Sarajevu, pa on kao dođe kući pa dođe na televiziju. Ne. Zaista je dolazio zbog, pa mogu zazvučati neskromno, ali dolazio zbog nas dvoje
koji smo tu emisiju radili zaista i sa velikom energijom, velikim srcem. I ona je čak izgledala drugačije. Bila je dosta, ja sam želeo da ona izgleda malo američki, da taj zapravo i studio bude jedan loft koji je naš stan, koji je ima pogled na grad i tako dalje. I zapravo cijel koncept tog programa je bio dosta drugačiji i čini mi se inovativan u vreme kada takvih emisija možda i nije bilo. Pa Dino Merlin ovo je, čini mi se, pred njegov veliki povratnički koncert na Koševu koji smo radili. Dakle, to su sve, evo sam nekoliko, možda najvećih, da kažemo, Bregović, Simon, Čola, Jeste. Merlin, ali i Željko Joksimović, i Marija Šerifović, i ne mogu sad više, sa hrvatske strade svi, sa srpske strade svi, ovo što je u Bosni isto poznato, svi. Kaliopi nam je toliko puta dolazila. Toše Proeski dok je bio živ. Znači, i sa svima njima smo bili i prijatelji. Te zapravo veze koje smo mi napravili i koje smo gradili svo vreme, zaista su vredne. I sad stvarno mogu i da sa nekim tim ljudima sednem na piće ili ručak i da zapravo pričamo o obične stvari kao evo ti i ja sada, a ne o njihovim karijerama. I super mi je, recimo s Dinom Merlinom smo radili smo Euroviziju i to je zapravo godinu dana velikog projekta. On je čovjek koji je ultra profesionalac i to su moralo sve do tančina da bude vrlo vrlo precizno napravljeno i stvarno je to bio veliki posao, velika škola i za mene i za moj tim koji smo se time bavili i onda sjajno 6. mesto u Düsseldorfu, ali rad s njim, onda naučite velike stvari od čovjeka koji je praktično krenuo od ništa i sada je možda uz evo i Željka i recimo, ne znam, Zdravka Čolića, jedno od 3-4 imena koje može napuniti ono Beogradsku arenu 5 puta, 5 noći zaredom. Tako da. Zanimljivo da si radio i sa svetskim zvezdama. Sad ne znam da li ti više zavidi muška ili ženska publika, znači tu su i Angelina, i Brad Pitt, i Robert De Niro. Kako je iskustvo? Pa da, Maja i ja smo, moja partnerka iz televizije, radili zajedno tu emisiju, onda su nas angažovali da zapravo radimo red carpet, odnosno ceremoniju crvenog tepiha na Sarajevo Film Festivalu, koji je izrastao u najveći filmski festival ne samo bivše Jugoslavije, nego i možda ovog dela Evrope. I to je zaista onako sjajna smotra u Sarajevo kad dođu svi poznati sa svih strana, celi region se skupio, je super atmosfera. Smo radili, jedini imali privilegiju zapravo sa crvenog tepiha od 7:30 do 8:00, koji je bio termin kada zapravo zvezde ulaze u zgradu pozorišta, su tu se dešavale glavne projekcije. Mi smo praktično imali ekskluzivnu priliku da ih dobijemo nekoliko minuta za intervju na televiziji i onda vidite tu, da, naravno, i Brad Pitt i Angelina Jolie, to je bio... Ne mogu ti opisati kakav je to zapravo doživljaj bilo. Mi zapravo do tog trenutka, do otprilike sat vremena pre, nije se znalo da će oni uopšte da dođu. I onda smo dobili iz nekih, vrlo zanimljivo, iz hrvatskih medija, što je bilo potpuno čudno, da mi u Sarajevu kao niko ne zna da će oni da dođu, ali su kolegi iz jednog velikog ženskog magazina iz Zagreba nam javili, pa kao dolaze vam Angelina i Brad. I onda smo Maja potpuno kao flipnuli, kao jesi svesna da ćemo mi da radimo kao intervju sa njih dvoje, ali oni su bili dva najdivnija, najobičnija bića koje možete da zamislite. Naravno, ovo okruženje oko vas, tih, ne znam, 10.000 ljudi koji su došli da ih vide i sad pritisak medija, kamera, svega, naravno da vam podigne adrenalin do maksimuma, ali njih dvoje su to potpuno vas pustili i rekli kao, ne znam, znam da je Angelina, imao sam te čudne, imam ih sad, te naočale koje su bile
ili naočare, kako se kaže? Da, mi kažemo kako? Naočare. Da. Da, da. Dakle, naočare. Ovaj, moraš me ispravljati na ovom. I to ćete kasnije pitati. Da. Ali i ona mi je rekla kao, jao, što si ti super naočar. Mm-hmm. Tako da je bila sjajna. Ona je primala nagradu za životno delo ili šta već. Mm-hmm. Ali pred je tu bio samo njena pratnja i onda je ona ušla. Kad su svi ušli, nekako je nestalo svega toga ispred. I Maja i ja smo, pošto su naše slačionice bile garderobe u samom pozorištu, im smo zapravo morali da prođemo kroz pozorište da bi došli do naših tih prostorija gde smo se preslačili. I kako smo ušli unutra, stoji Brad Pitt i sa cigaretom i čašom vina, i onda smo mi s njim stajali. Ja mislim, nadrealnu scenu, mi u hodniku stojimo, pijemo vino i ćaskamo s Brad Pittom. Znači imao si priliku da ćaskaš sa Brad Pittom i iza kamere. Da, on je stajao i rekao kao, it's her night, to je njeno veče, kao neću ja sad kao da njoj smetam, ja ću kao nju sačekati tu. On je bukvalno sam stajao sa konobarima i pio to vino. Mislim, vrlo jedna smiješna situacija, ali ovo sa Robertom De Nirom isto tako bio veliki event i ta volim tu jako fotografiju gde zapravo vidite, mislim, to je iluzija, eto te televizija, u kadru su ljudi videli samo nas i njega, ali sve okolo, kad raširite kadar, vidite da je to zapravo jedna, i publika je tu, i taj crveni tepih, i svi mi koji smo radili, i stvarno tu isto tako, evo, pitala si me za izazove, ali to je bio jedan veliki i lepi posao koji smo mi radili pa skoro više od 10 godina svake godine. Tako da bili su tu oni, ali ja pamtim recimo Charlotte Rampling koja je bila divna, velika engleska glumica, pa Suzanne Bier koja je Oscaroka, pa ne znam, bili su tamo i nije Denzel Washington, ali je bio Morgan Freeman je bio također, pa ne znam, Gerard Depardieu, pa mislim, gomila tih ljudi koji su zapravo prodefilovali kroz, sad kad kažem ono kao, pa bili su mi u emisiji u živom programu. A čak i, znači, radio si zaista sa mnogo kako naših zvezda, tako i hollywoodskih, pa ko je negde ostavio najjači utisak na tebe? Pa ti najveći zapravo su ostavili najveći, najjasnažniji utisak na mene, zato što su oni najjednostavniji. Mm-hmm. Oni su zapravo bili, znate, kad stojite pored Angeline Jolie, ona jeste, ona nekako isijava tom, ona je Hollywood superstar. Jeste. Ali način na koji je ona prišla vama, imali smo još jedan intervju, jedan na jedan sam imao intervju, on kasnije kad je radila onaj svoj film, pa je to i bilo, bila prilika da se sretnemo jedan na jedan, i setila se, pa smo zagrlila. Uh-huh. Tako bi bila vrlo, vrlo srdačna. Tako da ti, kažem ti, najveće zvezde su zapravo najobičniji i onako vrlo, vrlo dragi ljudi. Uh-huh. I to mislim i ne samo za ove hollywoodske, njih sam dovoljno sretao tako, da, jednom godišnje, ali sa ovim našim smo se družili, ono kao, što bi rekli, on daily level, i oni su isto tako, naravno, bili vrlo srdačni. Pa ne mogu stvarno reći da sam imao nekih velikih problema sa, ili da smo imali neke negativne reakcije, ili možda malo zadrška na početku, onda kad dođu u emisiju, bili su vrlo, ovako, vrlo su se otvorili. Sećam se to, možda baš neki, možda i zadnji period našeg rada tamo zajedničkog, bio je Miloš Biković je dolazio u Sarajevo na premijeru svog filma, i zvali smo ga u emisiju, on je naravno došao, i kad je ušao u studio i sve, bio tako vrlo suzdržan i bez ikakvih. Međutim, kako je seo na tu našu sofu koja je bila spremljena tamo za goste, mi smo ga, ono što bi rekli, otkravili, i on je bio super, kasnije smo ono nešto izašli posle i super mi je to, zato što su svi ljudi nakon te naše emisije želeli da se druže s nama. Pa to je opet do vas, vi ste zaslužni. I to je bilo fantastično, recimo. Sećam se neke lude večere sa Zdravkom Čolićem u Sarajevu, gde smo se najeli nekih morskih plodova, i nikad to neću zaboraviti, kao sedite na večeri sa Zdravkom Čolićem. Ali, da. Tako da, Zdravko Čolić jeste najveća zvezda koju smo mi ikad imali, ali jedan drag,
normalan čovjek. Normalan čovjek, pre svega. Da. Kaže, evo sad kad si već pomenuo naočale, naočare, kako ti je bilo kad si došao u Beograd, je li ti bilo teško da promeniš naglasak? Ekavica je zapravo glavni izazov, pogotovo, evo ja sad s tobom pričam na ekavskom, ali ovako kad se ugase kamere, verovatno bi pričao vjerovatno i tako dalje, ali mislim da je i to bogatstvo našeg jezika, moj maternji je srpski i ekavskog izgovora, ali naravno da ću, ako radim na televiziji u Beogradu, u programu govoriti ekavicu koja je tu standard za medije, odnosno standard nekog govora. I meni to nije problem, na kraju krajeva ja sam odrastao i učio jezik kada je bilo normalno reći i mleko i hleb, ali i škare i vlak, tako da ja to sve smatram sasvim normalnim delom i moje tradicije i mog nekog bića šta ja jesam i nije mi strano. Verujem da i u Pulsu Srbije možda gledalci primete ovo kao naočar ili naočale ili nekih reči koje su prosto tamo standarda, ovde možda nisu, ali nadam se da mi ne zameraju. To je sve bogatstvo našeg jezika. Pa ja mislim da je to tako, da. Ajde da otkrijemo nešto malo ovako i o tebi. Ti voliš da kuvaš, da tako? Joj, da. Ako se ne varam, koja će ovaj morate jelo? Da dođete na večer. Hoćemo obavezno. A gle, pa, dosta sam se bavio tim nekim kao talijanskim receptima i sad ćete reći kao pa da to najjednostavnije, onako kao baciš pastu u vodu i spremiš neki sos i to je to. Ali, zapravo u zadnje vreme ovo karantin me naravno, ono kao, šta smo radili, neko smo kuvali. I onda sam tu savladao i neka jela koja su dotad bila, ili nisam imao vremena, pa ili svaki put kad ih nešto kao pokušam napraviti, ne ispadno mi dobro. A sad sam, recimo, hleb sam doktorirao. Hleb? Hleb je, morate doći da probate moj hleb. Hleb je fantastičan. Ali da, pravim različite stvari. Sad me privlači neka tradicionalna jela koja su jela naših mama, baka i tako dalje, koje su obično one ispremale, pa se mi nismo bavili time, ali mene to sad zanima, pa pokušavam da nešto spremim i od toga, tako da dosta se bavim kuhinjom, odnosno bavim se kuhinjom na način da više volim da čak i na posao donesem stvari koje sam spremio, pa da se ne hranim po pekarama i tako dalje, nego da imam tu kao kulturu spremanja hrane, ali ne volim spremati samo za sebe, nego i za prijatelje, tako da ste pozvani. Hvala, doći ćemo i to ćemo da snimimo, tako je. Da li uopšte stižeš sada, evo, prošao je karantin, hvala Bogu, da li stižeš da se posvetiš kuvanju i uopšte na nekim stvarima koje voliš ili ti poprilično mnogo vremena odlazi na posao? Pa, na posao da, mada mogu reći, i to mi je zaista drago, nakon svih ovih mojih godina koje smo samo tako letimično spomenuli u ovom razgovoru, da mi ovaj period karijere dođe onako malo kao, kako bih rekao, kao neki odlazak u neko lepo letovanje. Zato što, zaista je tako, nekad u sve ovo što nam pruža ova moderna tehnologija koja nas okružuje i koja je zaista super, i možda jesmo zaista jedna od najmodernijih televizija u regionu, omogućavam da vam zapravo posao bude i na neki način jednostavan neke stvari koje ste morali prije da potrošite puno vremena, sad to dođe vrlo brzo. Tako da, ipak ostaje vremena, ali emisija je poslepodnevna i onda je, koliko god vam ostane vremena, da se možda naspavate ujutru i da ne morate da se dižete u sedam ili rano, nekako vam pojede dan, pa emisija dok se završi u 6:15, dok vi dođete kući i tako dalje, ali ostane vremena i za sve, još samo da izađemo iz ove pandemije, pa da onda i noćni život se nastavi odmah posle posla. To mislim da svi jedva čakamo. To je život, jel' tako? Ne moramo ni da idemo kući, nego posle posla u klub. Baš tako. Kaži mi, Dejan, evo, nažalost, moramo da privedemo intervju kraju i za kraj već simbolično naše pitanje. Šta bi voleo da svet zna o Dejanu Kukriću?
Pa mislim, šta da znam, pa ne, evo nešto smo, znači su saznali, jeli, iz ovog našeg razgovora, kako bih rekao, pa, za sve postoji Google, pa proguglajte, ali dobro, šalim se malo, doduše malo, ima na Googlu dosta tih nekih stvari koje bi ljudi mogli da saznaju o meni, ali, pa ne, ja sam dosta obična osoba i nikada nisam, ma koliko je, maltene i moj profesionalni i privatni život uvijek bio vezan za medije i ljudi me znaju na kraju krajeva. Ne toliko ovde, jer sam, da, ipak nije to bilo isto tržište, ali tamo vrlo me znaju. Ali ja nikad nisam živeo život tog medijske ličnosti, da mi to zapravo preokupira život toliko da mi to postane problem. Uvek sam imao i vremena za sebe i za svoje prijatelje i za porodicu i za putovanja koje jako volim. Eto, obožavam da putujem, to je nešto da znate o meni. Volim da kuvam, volim da vozim, obožavam automobile. Da se možda nisam bavio ovim poslom, možda bi bio arhitekta, ali ko zna. Da. Ali televizija me u ovom, da tako kažem, u ovom smislu pandemijskom inficirala tim virusom kojeg ne može, ne možete se rešiti bilo kakvom vakcinom. Tako je. Jel' tako? Tako je, apsolutno. Hvala ti mnogo, Dane, zaista sam uživala. Hvala tebi. Hvala tebi. Nadam se da vam je ovo brzo prošlo. Jeste, proletelo. Da. Hvala ti.